Hoćeš neko ako da... hoću poljubit bilo koga u životu, poljubit ću ga bez da lažem da je zadatak. To sam rekla. I za toga stojim. Šta ću laga da je zadatak? I ako nije zadatak? Tina. Molim. Veliki brat misli da je Darko samo želeo nešto da ti poruči. Šta da me želi poljubiti? Pa to mi moj, ja sam mu rekla, pa nismo osnovna škola, može mi doći reći, ej Tina, volim da se poljubiti, to je to. Eto ti, kako to, kako ja volim, ali eto, pokreni se. Sad si na njenu stranu, veliki brate, ne mogu da verujem. Priči s prijateljem sad, šta? Ne mogu da pogledam brata u oči. Veliki brat je na vašoj strani.